posle prošlogodišnjih poplava najveći vrtić u Obrenovcu, Veseljko, izgledao je ovako. Centralna kuhinja u kojoj se dnevno pripremi 4.500 obroka za sva obdaništa u ovoj opštini bila je potpuno kontaminirana i oštećena. Voda u samoj zgradi dostigla je nivo od skoro 2 metra. Zidovi su bili puni vlage, inventar potpuno uništen. Fondacija Novak Đoković poslednja 4 meseca naporno je radila na kompletnoj rekonstrukciji ovog vrtića. Uloženo je 76 miliona dinara i angažovani partneri koji su pomogli da deca posle 8 meseci od devastacije uđu u potpuno renoviran objekat. Mi smo ovde bili minimum 2 puta nedeljno, svakog dana imali smo ljude na gradilištu, to je bilo preko 45 ljudi svakog dana ovde koji su radili svako, da kažem, određene zadatke. Kada vidimo ovo sada, mnogo smo ponosni, ali smo isto tako svesni koliko smo truda uložili. Sve što radimo, da li su to velike rekonstrukcije kao što je ova ili neke manje, želimo da to što radimo bude najlepše što može. Kada dođemo ovde i kada vidimo decu koje se igraju, to je u stvari ono što daje čar svakom vrtiću. Vrtić je dobio jednu od najmodernijih kuhinja u Srbiji koja danas ima prostoriju za izradu slatkiša, pripremu ručka, peciva, mesaru, prostoriju koje se priprema hrana za decu koje imaju alergije. Urađena je nova vodovodna, kanalizaciona, hidranska i mreža za grejanje. Saniran je krov, zamenjeni oluci i stolarija. Renovirana je fasada, uređen prilaz zgradi. Zamenjeni su podovi, doniran je nameštaj. Obezbeđen je didaktički materijal za decu, renovirane sprave na igralištu. Zbog toga vrtić danas izgleda ovako. Kad Novak u servis krene, jači biva i od stene. Teniska je lopta mala za Rodžera i Nadala. Ja bih želeo da na kraju iskoristim priliku da zahvalim Fondaciji Novak Đoković. Verovatno, moja zahvalnost ne može da se meri načinom na koji su mališani zahvalili Fondaciji za sve ono što učinilo za njih, ali hvalim na tome što su našli interesa da deo svog novca ulože u obnovu ovog vrtića. Mislim da svi na kraju možemo da budemo ponosni sa krajnjim rezultatom. Fondacija Novak Đoković, pored donacije za vrtić Veseljko, donirala je i sredstva za opremanje obrenovačkih vrtića Zeka i Ciciban u iznosu od 9 miliona dinara. Nastavlja da pomaže predškolske i školske objekte oštećene u poplavama i uključeno je u mnogobrojne projekte koje će poboljšati kvalitet života dece u Srbiji.